Za domaći sladoled bit će nam potrebna jedna pavlaka slatka ili šlag, sad zavisi šta imate kod kuće, par kašika kisele pavlake, jedna šolja mlijeka. I sad ja sam se odlučila da pravim sladoled sa keksom i sa čokoladom, pa ću koristiti malo mlevenog keksa i koristit ću 1-2 kašike euro krema, 1 vanil šećer, vi po vašem ukusu možete zasladiti malo više i bit će mi potrebna jedna ovako kutijica gdje ću sladoled prohladiti, pa hajde da počnemo. Da, zaboravila sam jedna velika činija, jer obično uvek uzimam te neke manje, pa mi je onda teško sve da promešam i zbog toga sada uzimam ovu najveću činiju koju imam. Mislim da će mi sa njom biti mnogo lakše. Pa hajde da krenemo. Ono što je prvo potrebno da uradimo jeste da izmutimo slatku pavlaku. Kada smo dobro i penasto umutili šlag da bude čvrst, dodajemo 1 vanilin šećer. Možete dodati i šećer sa ukusom ruma ili sa nekim drugim ukusom po vašoj želji. Ovo je sve od šećera što sam ja dodala. Zatim u jednu šolju sipamo otprilike 200 ml mlijeka i par kašika pavlake. Zatim dodajemo par kašika euro krema, zbog toga i nisam dodavala šećer jer u kremu već imate dovoljno šećera, tako da ja ne volim da preterujem sa slatkim, ovo je sasvim dovoljno, a i nekako onda ubijemo tu aromu pavlake, jer ovaj sladoled kada se bude zahladio i kada ga budemo konzumirali, onako imaće pun ukus kao kada naručujete recimo sladoled od jogurta. Ja recimo kada su vreli letnji dani obožavam baš jogurt. Sada sam dodala malo keksa mlevenog, to naravno isto po želji, ovdje otprilike možda 1,5 kašika. Ja nisam želela da preterujem, da mi ne bude suviše gusta smesa, znači smesa treba da bude onako ni gusta ni retka, taman kako treba, kao što vidite na ovoj slici. I evo sada presipamo u jednu plastiku koja je za sladoled od 1,5 kg, ovdje otprilike dobijete jedno 800 ml do kilogram sladoleda, sad zavisi koliko dodate keksa, ali otprilike toliko. Ja sam sada po želji eto malo još od gore posula sa mlevenim keksom. Prvobitno sam imala plan da pospem sa kokosom, ali mislila sam da je to preterano. I evo sada sladoled ide na hlađenje, sasvim je dovoljno nekih sat i po vremena da se zahladi. Meni se hladio preko noći. Kada se dobro ohladi, ostavimo ga na sobnoj temperaturi nekih 5 minuta i možemo znači kuglice da vadimo. Pogledajte kao pravi sladoled, ja sam jako zadovoljna, iskreno ovo je prvi put da sam probala ovaj recept i mogu vam reći da ću sigurno praviti ponovo, jer vrlo je isplativ s obzirom da vi za od jedne pavlake slatke od 200 ml, ako je nađete na popustu, to vam je manje od 200 dinara, možete napraviti kilogramski sladoled koji je u prodavnicama mnogo skuplji. Evo pogledajte kako on izgleda, znači zaista ukus je fantastičan, meni se jako dopao, članovima moje porodice, također prijateljima, tako da ja od srca preporučujem. Ja sam posle se setila da dodam malo i kakao praha, znači to je kakao od Neskvika i to je onako baš upotpunilo ukus.